Aleksandar Vučić nikad nije propustio da kaže koliko mu je stalo do teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine. Umesto da mu se Šefik Džaferović za to zahvali i da ga podrži, on mu je još jednom, nakon što su pokušali da ga ubiju u Srebrenici, pokušao da mu zabije nož u leđa, tako što je razgovarao sa takozvanim premijerom lažne države Kosovo i tako što je počeo da se meša u unutrašnje pitanja Republike Srbije. Umesto da Džaferović Kurtiju kaže da je politika Bosne i Hercegovine, da Bosna i Hercegovina ne priznaje Kosovo i da je Kosovo samo deo Republike Srbije i ništa više, Džaferović se s njim saglašava oko nekakve promene granica. Džaferović ne poštuje ustav sopstvene zemlje, ne poštuje politiku sopstvene zemlje i ne poštuje ono što Srbi u Bosni i Hercegovini misle i osjećaju. Ako on ne poštuje svoju zemlju, ako on ne poštuje građane svoje zemlje, ako on ne poštuje moj narod koji živi u Bosni i Hercegovini, e onda ni ja više nisam dužan da poštujem Bosnu i Hercegovinu, ne moram više ni ja da govorim da je Republika Srpska deo Bosne i Hercegovine. Od sada, pa dok Džaferović ne počne da poštuje Ustav Bosne i Hercegovine, za mene je Republika Srpska posebna i tako ću je oslovljavati. I nikako drugačije. Izbor je na Džaferoviću, kad se on vrati Ustavu Bosne i Hercegovine, onda ću se možda i ja setiti da je Republika Srpska deo Bosne i Hercegovine. Do tada, ako on ne poštuje svoju zemlju, on ne mora da je poštujem nije.